Kada pomažemo, pomažemo zato što možemo da pomognemo. Kada poklanjamo, poklanjamo zato što imamo šta da poklonimo. Mi znamo Srbiju i mi je već 10 godina dajemo da bismo pokazali koliko je volimo. Ako ste i vi među malo onih koji imaju mnogo, sjetite se da je mnogo onih koji imaju malo. Pozivamo vas, uložite u sebe, pomozite drugima.